U kojoj meri ste zadovoljni? Sad ću vam kazati, ja sam dugo u fudbalu, Radnički je poznat srpski jugoslovenski klub i ranije je bila velika čast biti i predsednik Radničkog i biti član rukovodstva Radničkog. Po nekim nepisanim pravilima u fudbalskim klubovima veličine Radničkog i veće, svako od članova uprave koji uđe u klub, ne da je dužan, već je to neka moralna obaveza da obezbedi određena sredstva. Kakva je saradnja na tom planu bila sa dosadašnjim vašim saradnicima? Malo sam naglasio to da ne bih stavio čak i navodnice u ovih nekoliko meseci. Jeste ih viđali makar na utakmicama? Ja, dobro, jesu. Svakako su prisutni na utakmicama. To bez daljnjega, ta pomoć, nažalost, finansijska, čini mi se da nešto... Je neko donao neki dinar osim gradske uprave? Budite iskreni, razgovaramo iskreno, neka narod zna. Dobro, ne možemo da očekujemo, nisu svi u situaciji ili na nekim položajima. Ne da on gurne ruku u svoj džep, ali toliko ima firmi koje mogu nešto da pomogu. Ima, ali evo, gledajte, ajde, evo, bit ću malo ovako, neki diplomatski odgovor. Ta priča oko uprave, kao što sam rekao, bit ćemo pojačani što se tiče futbolera, vjerojatno ćemo markice promeniti i upravu. Ono kupit ćete neke članove uprave. Ono što pojačat ćemo se sa ljudima koji mogu i finansijski da pomogu. Znači, ovaj novac koji dobijemo od lokalne samouprave, to nije malo para, ali su budžeti nekih drugih klubova, čini mi se, i znatno veći. Tipa Novi Pazar bar na papiru, Radnički Kragujevac ima 48 miliona, u istom smo rangu takmičenja, dobro, to je veći grad, ali kažem, ja se sad ne želim, jer smo prezadovoljni i ovim što imamo. Ono što nedostaje, to je možda neka 3-4 miliona dinara da namaknemo. Taman toliko da obezbede vaše kolege. Tako, znači i ja i moje kolege i svi mi da se potrudimo, znači to bi otprilike bila neka cifra koja bi bila optimalna za 2018. godinu.